Možda se neki pitaju zašto sam ja ovde, ali stvar je vrlo jednostavna. Ja politiku ne doživljavam kao strast, vodim je iz srca, ali vodim je razumom. I ono što su voditelji rekli, što je načelnica okruga rekla, to su rezultati koje Pirot ima u proteklih par godina i mnogi od tih rezultata smo postigli zajedno sa Vladom Srbije. Pirot je, zahvaljujući inicijativi premijera prošle godine, u ovo vreme dobio status grada, gradi se koridor, zajedno smo gradili most na drugom ringu, zajedno sa ministrom Udovičićem i Vladom Srbije smo radili bazen koji je najmoderniji u Srbiji, dodali par zvezdica i ponosimo se da Pirot ima sada par zvezdica više ovim projektima i želimo da još više radimo i da Pirot i dalje napreduje i naravno da sarađujemo sa premijerom, sa predsednikom i sa vodećom strankom. Idealne situacije ne postoje i mnogi koji su nesposobni traže izgovore. Ovakve situacije traže sposobne vođe, traže ljudi koji imaju hrabrost, ljudi koji imaju odgovore. A u ovim teškim vremenima Vučić je pokazao da ima odgovore i vrlo je jasna stav do 2. aprila, dakle, koalicija za Pirot i ja pozivamo sve svoje simpatizere. Hvala Bogu, u Pirotu ima na hiljade, da daju svoj doprinos, da zaokruže Vučića, jer pobeda se ostvaruje 2. aprila u 20 časova. A ja ću onda sa ponosom zvati mog prijatelja Batu i druge ljude da čestitamo i da kažemo smo im dali svoj doprinos. Vidimo se u 20 časova 2. aprila. Hvala.